Sve je spremno za finalno veče izbora za pesmu Beovizije. Nakon proglašenja pobednika večeras znaćemo ko će od izvođača koji su ušli u uži krug predstavljati našu zemlju na ovogodišnjem izboru za pesmu Eurovizije u Rotterdamu. Favoriti su već izdvojeni, a naše poznate ličnosti koriste svaku priliku da istaknu ko je njihov favorit. Među njima je i Kristina Kijakockar, koja se, pošto je stigla na snimanje, odmah slikala sa devojkama iz grupe Hurricane i tako im pružila podršku. Ona se sa devojkama i članicama grupe Hurricane nalazi u Green Roomu i odatle prati uživo dešavanja sa finalne večeri Beovizije.